Anđela i Zvezdan obeležili su 6. sezonu reality programa Zadruga svojom ljubavnom pričom. Društvene mreže gore zbog Anđelinih izjava i gadosti koje traži od Zvezdana da ju priredi. Poznato je koliko je opčinjena njegovim stopalima i koristi svaku priliku da ih mazi, ljubi i miriše. Sada je ovaj ljubavni par otišao i korak dalje. Anđela je zatražila od Zvezdana nešto što je njega zgrozilo. Dobro ti stoje kratke čarape, posmatrala sam te, rekla Anđela. Nije ti dobro, rekao je Zvezdan. Meni nikad nije dobro kad tebe vidim, rekla je Anđela. Ajde, preteruješ, rekao je Zvezdan i podrignuo Anđeli na uvo. To u usta mi uradi sljedeći put da pomirišem, rekla je Đurićeva, a Zvezdan je bio šokiran njenom izjavom.